Zbogom Irska, odlazim u Gort. Pošao sam dakle naokolo sa stražnje strane dvorišta da se pomokrim i boga mi 100 šilinga prema 5, dok sam olakšavao svoj olakšavao svoj teret, kažem ja sebi, znao sam da je u neprilici. Odoše 2 vrča od Joa i ona 1 kod Slade kraja. U neprilici kako da klisne. 100 šilinga, to je 5 funti. I kada su bili u Nepoznat konj. onaj pijandura Burke govorio mi je o kartanju i odo mi je da je dijete bolesno. Do vraga mora da ovoga ima čitav galan. Ona žena mlohave stražnice govorila mi je preko telefona da joj je bolje ili da je Au. sve tako smišljeno da bi mogao zbrisati sa čitavim ulogom ako dobije, ili Isuse, bio sam pun do vrha. rad bez dozvole. Au. Irska je moja nacija, kaže on. Ha! Nikad nećemo dorasti onim prokletim Ovo je zadnja kap. jeruzalemskim Kukavicama.